Uveliko su počeli pripremni radovi za izgradnju novog hotela, rekla je direktorka specijalne bolnice za rehabilitaciju Vranjska banja, doktorka Slađana Stošić. Zgrada stacionara biće kompletno rekonstruisana, kao i hotel Železničar, gde će biti premeštena bolnica. Prvo što sam primetila, slabije pokretni gosti, nepokretni, traže sobe u prizemlju, a tu su ograničeni su kapaciteti, imamo samo 7 soba dole. I uvek su bile pune, čekalo se na red za te sobe, za rehabilitaciju i tako da u samoj ustanovi, pošto je stara zgrada, nije mogao lift da se postavi, pa smo neko privremeno rešenje pronašli, uzeli smo lift stolicu jednu, što nam se zaista pokazala kao izvanredno neko prelazno rešenje, tako da više rasteretila sam te sobe u prizemlju, ljudi nisu morali da čekaju, nego smo lift stolicom prebacivali u sobe na spratu, tako da je to sam prvo primetila. Zatim stolarija je bila veoma dotrajala, znači sobe su bile zimi hladne, mnogo prozora smo isto zamenili, kupatila koja su davno rađena, takođe nekdo oko 10 i više kupatila u ovim sobama napred smo odradili. Sobe su sada zaista izuzetno pristojne, preko 20 soba. Dole hidroblok takođe, cevi su bile zatvorene koje dovode vodu po našim kupatilima, jer je voda prosto takva sa dosta minerala, cevi skoro zatvorene su bile, slabije pritisak i dovod bio i to smo zamenili. Izmenjivač toplote mi je došao na naplatu i to sam morala da promenim. Umeđu vremenu se dosta ulagalo u renoviranje interijera, a posebno u tehniku i savremenu aparaturu. Nabavljen je aparat Shockwave najsavremenije generacije, koga na ovim prostorima do Niške banje ne poseduje niko. Što se tiče fizikalne medicine, fizikalnih tretmana, apsolutno imamo sve aparate koje imaju i neke i ostale banje po Srbiji, možda nešto više, neko manje, ali uglavnom fizikalni tretman od elektroterapije, laseroterapije, ultrazvučne terapije, masaže ručne, aparatom, sve, apsolutno, magnetoterapija takođe, znači imamo sve i nešto što smo kupili smo i nekoliko aparata, to sam zaboravila da kažem, znači magnetnu prostirku, još jedan magnet, uvidjeli smo potrebu za tim što je najpotrebnije, što najviše ljudi traže. Zatim smo kupili jedan aparat koji nema niko u okolini do Niške banje, mislim, Shockwave aparat koji je inače dobar za lečenje teniskog lakta, petnog trna, što ljudi se pate i muče godinama, ne postoji neka druga terapija, to je taj Shockwave, sa nekoliko tretmana mi rešavamo problem petnog trna, on je dobar i za spondilozu, čak i za neke kozmetičke tretmane dobar za anticelulit masažu, tako da to eto možda ne znaju naši ljudi. Zdravstveni turizam biće podignut na najveći mogući nivo na zadovoljstvo svih građana Srbije i regiona.